Pozdrav, sve dobrodošli u The Crew! Evo, ovo nisam igrao jako dugo, moram odmah priznat, znači, igrao sam... igrao sam onda kad je zapravo došao ovoga, da se može uzeti besplatno. I malo sam nešto igrao i ovoga, i eto, nisam nešto daleko, mislim, ni došao. Mislim, ne znam, nemam pojma kada je to bilo zapravo, eto. Uglavnom imamo ovaj Nissan 350Z, vjerojatno zato što me podsjeća na onoga iz onog Nissana iz Underground 2, mislim, pretpostavljam da ga zato imam, ne? Kako je ono tamo ovoga tramvaj, šta je ono tamo? Change camera, RB, čekaj. Right button. Pa stišem ga. Aha, evo ga. A vidi, kabina, ovo izgleda dobro je. Još ovoga, ovaj miče glavom kako ovoga... opa, sudar. To je to, oma policija. Ide baš do onog tramvajna, baš ne noga koliko je to daleko. Kako zoomiram? RT zoom in. Zašto onda pokazuje tramvaj nekakvi ispred mene? Hoću da vidim ovoga. Hoću da vidim šta je to tamo. A on je stao, a zanimljivo. A bio sam baš u nekakvom zaletu. Evo ga, tu je. Čekaj, šta je to? Stanica? Čekaj, ne mogu ukretati kameru dok sam mogao u auto. Dakle, u kabini. Čekaj, ne mogu općenito ukretati kameru. A ne, evo ga. I šta ja sad tu imam? Neka stanica u biti. Ja ne idi nikako stanicu. Uglavnom. Ajde im ovoga nekakvu utrku. Šta je ovo? Making a ghost. Smart loot. Smart loot, stvarno. Ima fast travel. Dobro, mogu ako išta drugo otići, teleportirat se. Ali mislim da će mi samo u landing onoga reći, to će trebati malo duže, ono znaš. Tako da. Mislim da će mi biti lakše da se ja odvozam do tog ovoga mjesta. E sad, da li je ovo utrka? Nemam pojma je. Ajde, reći ću set waypoints. Ja čekaj, aha, tu sam. Čini mi se da moram ići nazad. Kako sam vidio na minimapi. Zašto tako tikta je ote? Još je kao pojačano ono dosta ovoga, meni slušate sve. Ne znam, vi uopće čujete taj auto da se glasa uopće. Čekaj da im ovoga, šta je s tim? Svašta, baš nešto tiho je. Sama, vidi 300 fps imam, ne sam ni to primijetio, taj detalj, A jebate, malo krsneš auto neki. Policijski sat, sat. Policija traži, bolje reći, eto. Ajde baš stanem. Jer nešto mi sad ovo čudno, ne znam zašto tako tiho je. Ovo nije pauza, ovo je napadno nešto. Sada prerijemo ga što je u pitanju. Zašto tako tiho je? Ovdje je pojačan kako treba. Ne vidim šta kaže ovdje. Čekaj, mikrofon mi je... Nije do kraja. Aaaa, vidiš stvarno. E, sad me možda bolje čujete, nemam pojma, se to ovak mijenuo, nije. Glasnoća, aha, znači tako znači. Sam je malo više jasnije, zato što sam update-o Windows, sad sam se ja sjetio, da. To treba biti sve u redu. Čekaj, mikrofon. Ništa da pravim vidjeti ovoga postavke. Je sve u redu. Tu je sve u redu. Kod mikrofona. Ajde, kod zvuka. Ja tamo sve u redu. Mislim, ovo nešto je smanjeno, ali ne znam čemu to dođe zapravo, čemu to služi. Ništa, idem nazad u igru. Dalje je to tiho, a nema, šta sad radim? Ne mogu ja to ništa, čini se.
Bar bi me trebao i nadam se čut bolje, glasnije, zato što pojačao sam sa 50% na 100% ovoga mikrofon. Onda je još bolje što je bilo ovako tiho jer ne bi me možda nikako čuli. E, čekaj malo. Ja bi sad startovao ovu utrku. To, čekaj, to kad nemam okreneš kameru to... Ajde ono je. Čekaj da im. Zašto sad neće ova utrka? U šta li je već? So, da. A, čekaj, to je ono što nisam mogao proći ovoga prije, ko zna koliko sad već godina. A, mislim da je, to je to. To je to što nisam mogao proći zadnji put kad sam igrao. To mi nekako bilo pre zahtjevno. Vidio ovaj vlak, je. A, čekaj malo. Ja gledam detalje. Moram samo čini se izudarat. On ima neki džip šta li čeće. Ode ljudov. Ode ljudov. O, čekaj malo. Još kad bi ja znao voziti u ovoj igri to bilo super. Mislim, to mi je bila poanta. Da ga šta sam htio reći? Da, htio sam da, zato sam stavio da igram ovu igru na svoj kompjuter, jer hoću da igram ovoga, da možda prođemo nešto. Ali evo. Nisam, kažem, dosta dugo godina možda sreći čak igrao ovu igru. Ede, a imam nitro, da. Kako možeš tako pso... A, ja mislim ona skreće neku ulicu. Aj, ništa, kreće se. Mislim se lični rekordca, ali evo, ništa te priče. A, to je to, ja mislim to malo teže treba. A de, koja glupost moram reći odmah sada, ali evo. Aj, bar sam prošao ovaj put, zadnji put nisam mogao ništa. Bio sam spor iz nekog razloga, a to je ono što se sjećam, ej. Sve moje vozila su nadugradna u 3 levela. Koliko ja to vozila imam onda? Dobio sam ovo nešto, dobio sam... Aha, dobio sam ovoga performance dio, znači taj air system nešto. Taj ovoga filter, ne? Mogu bi da će to ekvipat. Raking, dobro, čekaj. Ja sam prvi. Dobro, da, pobjedio sam, to je. Aha, dobio sam maksimum broj bodova, dobro je. Čini mi se barem. Ček, baš da vidim. Aha, znači uspio sam napraviti maksimalni broj bodova, dobro je. On kontinuje, naravno. Return to free drive. Huh. Čekaj, sad moram nju voziti, a? Stvarno ima benzinska pumpa ovdje. Zašto tako nakon stoje ove pumpe? Ajde, nema veze. Zašto piše Dexo vama sa strane, stvarno cijelo vrijeme? E sad, da. Koliko ja to auto imam? Idi mi je uopće ta garaža. Back to headquarters. Ajde, reći ću je, šta ja znam. Evo ušao sam u svoju garažu. Skip movie, ajde može. Može što sam mogu gledati, nisam drugo gledao, ajde nema je sada. Workshop, šta imam sve?
Kolekcija čega? Čekaj, ti meni želiš reći da imam sve... Ti želiš reći... Samo, šta sam ja sad napravio? A ušao sam na drugu listu auta, aha. Ti meni želiš reći da imam ovaj auto, ovaj Alfa Romeo, Competizione, Dodge Viper, ovaj tu, znači Nissan, 2013. Nissan, neki 370, valjda, Z. Šta stvarno? Čekaj, aha ne, to je piše buy, ovo je select. Ovo je piše buy. Znači stvarno imam te neke aute, aha. Ajde baš provjerim sada kad sam već kod toga. Reći ću da ću select ovaj. Pa to je ovaj isti je moj, šta da kažem. Ček, ne, hoću da vidim. Dokrivam kameru, nešto tako. Wiki API. Čekaj. To je kao neka naprednija verzija, naprednije verzije, bolje reći, tog mog Nissana. Valjda. Da, izgleda da je. Svaki za neku državu vrstu ovoga. Kad bi rekao, svaki za neku državu vrstu, ne znam, utrke možda. Ovo je, znači, ovo su možda street auti, ovo je valjda rally, ovo je, pojma nemam, ovo je valjda preko brda i planina, a ovaj super kar, valjda, ne znam, buba zapravo. Vi koji znate malo više, možete mi to možda malo pojasniti koji možda igrate u igru. Ajde da vidim ovaj auto. Dodge Viper, srtio, kako ja kažem. Voli se tako zezat, pa reći srtio. I imam ovaj Alfa Romeo. Zašto? Ovo je tako nizak, evo. Da, pokazat ću vam jednu stvar, što je po čemu ovaj The Crew zapravo poznat, nešto se ima još. The Collection, sam rekao. Perks, stvarno. Mislim da to nisam ništa mijenio. A jesam, dodao sam čini se jedan perk vamo. Point left. On a dime. 1% kriz, to je ovo video kod breaking. Aj može, reću yes. To jest ok, šta već. 3% of cost of all street parts. Čekaj. Aha, misliš jeftinije? Pa može zapravo. Može. 2% experience i od misija. Čekaj, znači općenito experience. Šta ja znam. A šta je ovo? A ovo je za ove... The Crew. Začuješ ovaj da bude još jeftinije. 6%. Kaže, 4% šanse. Aha, to je šansa da dobijemo više perkova ili... Više bodova za te, aha. To je sve što ja imam zapravo te neki perkova, idi bježi, e. Čekaj, nema niš pametnije od toga, a? Ništa, šta još ima? Progression, zamisli. Tu rješava taj neki slučaj, šta već, nemam pojma što kako da ga nazovem. Jer ovoga... Mislim da se želim pridružiti nekoj bandi ti neki trkača auta. Pa zato sad sam riješio onu neku žensku. Valjda zato šta ja znam. Daj to, šta je to? Čekaj malo. Sad to sad ušao na nekakvi meeting. A to je video, aha. Ja se ovog ne sjećam. Ovo izgleda kona iz onoga, kak se zove, Detroit Become Human. Izgleda kona je lik iz one igre ovoga, kak se zove, samo ako se sjetim, znači to su videi, dobro. Moj glavni lik izgleda kao ona iz one igre, ne mogu se sjetiti sada. Al, znam, mislim da će napisati u opisima, da vidim ovoga kako se ta igra zove.
jer ovoga sad se jednostavno ne mogu sjetiti, ali znam na koju mislim igru. A sad da, se, da, da, me, da me sad onako daviš, da ne mogu se sjetiti jednostavno. Ništa, okej, okay, bak, šta još ima? Skreni auto, šta stvarno? A parts found, zanimljivo je, nisam ni znao da to postoji, našao sam kao jedan dio. League store, to je, čini se baš to, a? A ne, mogu neki autoć ali uzeti. Sve neki ovaki naljepljeni, manje više iste. I to je to, ajde im ovaj workshop, da pokažem zapravo šta je ovoga fora kod ove igre. Mogu bi možda promijeniti, na primjer, ovoga... Čekaj, interijer možda? Ovo vidio će... Ne mogu ništa mijenjati, čekaj, aha, evo ga. Ovo crno nije loš, Čekaj, samo te dve boje, Aj, nemoj zauzet ću te crno. Ok, šta još ima? Stickers. Ovo je bilo prije, a? A iskreno ne znam više, valjda je. Idi, bježi, kako bez zeze. Racing, ajde nešta se tu nudi. Ajde, ovo nije čak toliko loše. A stvarno čim se ostane ta pola boja. Čekaj, se to promijenuo. Je, aha. Tribal. Wow. To već ima samo naljepi se samo od sebe, ne miraš ti kao ništa. Ubisoft, ti me zezaš, A ovo je kao... Not available for this vehicle. Aha, da misli. I ovo, aha. Aj, probat ću onda šta je to ovaj, što sam nekad mi se svidio. Aj, dobro je. E, sad da vidim. Tu ima neka boja. De, čekaj, nije valjda da je samo ti par boja ima. Official, kakav je to? Ajde, ovo se čak dobro pokapa, ova crvena svojim zelenim. Nešta još ima. Samo to. Ništa uzet ću onda ovu boju. Zato što se dobro slaže. Stikeri, to sam već gledao. Plates. Šta stvarno? Ne mogu mijenjati. A dobro, okej. Hoću, ne mogu mijenjati, kao gupost. E, ovo. To je ono što ti je pokazati. Čekaj. Aha, ima razlike. I tamo, to je to, a? I ovo je... Neki obični. Čak mijenja i farove odmah, čekaj, se li razlike farovi? Ček. Ne. Ovaj mi se još najviše sviđa, taj što već je. Čekaj, čak i auspustici se mijenja. Čekaj da im koja je razlika, aha. Zato što se tako promijeni, pa onda teško je uočiti zapravo neku pravu razliku. Nek bude ovo. Čekaj, šta još ima? Front fender. Aha, to je sad jedan dalje. Sad je ta boja ovoga tako glupala, kako moram reći, aha, ne može se ni mijenjati. Čekaj, a ovo vjerojatno ista situacija, da. Rims. Pa ovaj bolji je, 100 puta. Ovo je... Stražnje, ovo je sa strane mene stražnje. E, ovo ni nemam, a imam. Ovo je kao novo, valjda. Što veće, to bolje. Ajmo dalje. Čekaj, to nema. A ima. Ja ne idu razliku, malo se nešto kao... Ovdje ima neke rupe drugačije. Ovdje opet drugačije, i to je to. Caj, dobro je. Izađi. Aha, dobro sam rekao. E, ovo je isto fora kada ovako rastaje skroz u najsitnije dijelove. Exhaust. Ajde ništa, mijenjaj to ako imam neki bolji dio. Ovo je lošije sve, a? Da. Ecu. Stvarno, eto da. Nisam pogrešao
U izgovaranju. Fuel injection. To je sve najbolje što može biti, a? Da, da. Ovo je vjerojatno isto tako. Da, to sve što dobije nekak iz utrke. Ovo čak nam bolje. Ovo isto nemam. Točkove nisam dobio ništa novo. A? Baš treba čini se igrat ovu igru. Suspension. Se mijenja ni izgledu? Ne. Samo poskoči malo. Kako se zove? Ne znam to izgovoriti. Kako se kao smanjuje ovoga brzina. Ovo se da mijenja malo. Ma ne. Ni to zapravo. Ne izgledu ni ništa drugčije. I ovo nemam ništa lakše ti ove. Dobro. Popravak. On kao što će? Isto ono je. Borosto je sad health. Jeste vidjeli ona zelena crta? Šta još ima? To je to zapravo. A ništa, idem exit. Ili čekaj, mogu izaći ovako? Ne mogu, moram baš biti exit. Gdje sam ja to? Aha, to samo... Ja mislim ovoga... On baš se teleportirao na mjesto gdje je ta garaža moja. A on je... No, mislio sam da će izaći iz mjesta garaže, kada rekao, to sam ti reći. Sad ima neke nove utrake, ali tako? Imam ovo neko. Ovo sam srebro, uspira pre srebro, a? Valjda. A? Nisam. Da, ona imaš onu crtu pa pišeš onoga na po njoj sretan rođendan. Pa kad stisneš da ideš čestitat rođendan. Pa kako di? Što piše objavi? Aha, pa aj stisni to pa piši. Ma ne, vam od gore di ti je to prazno polje. Pa napiš, ajde. Ako baš hoćeš. Opet neki smart loot. Ajde da ću ovaj put reći fast travel. Baš me zanima koliko će trebati. A tu sam! A odlično, ja sam mislio da to traje. Dobit ću šta? Na pojma je. Aha, no jesam da osvojio srebro. Drivere. Šta je? Da. Ubijaju šta već piše, ne znam ja šta piše. Kad sjetim da ovo bila prva igra otvorenog svijeta koju sam moga toliko cijenio, ali eto nisam moga... Nisam ipak ovoga odlučio da je pređemo nešto tako, jer ovoga onda još nije bilo ni Forze, ni da je Need for Speed bio takvi kakvi je sada, ni ništa, e. A dobro, ja smislim da će sudariti ovaj drvo. Drvo. Ima dva kruga, dobro. O! Čekaj, gdje su oni? A, ispred mene. Kad bi ja znao vozit, to bi super, eh? Baš me čudi što nisam nijedan video iz ove igre napravio do sada. To, zapni sada. Haha, to je to, e. Mogu neki reset dobiti. A, ništa, ići ću abort. Yes. Nema, čekaj, šta, tu sam, a?
Svakako već snima dosta dugo ovaj video, nisam iskužio da je toliko već prošlo minuta. Ako se svidjelo, ostavite like, pretplatite se za još i čao čao.